Ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video. U današnjem videu pravimo još jednu novogodišnju čestitku. Za to će da nam trebaju tempere za najmlađe drugare, a može da pravi oni malo stariji. I molim vas, slike mi šaljite na moj Instagram profil Lara_Bubamara1. Drugari, pošto kad radimo sa onim malim papirima ili sa običnim papirima s temperama, oni se onda pocepaju, tako da nam treba iz nekog bloka koji broj imate papir. Drugari, uzela sam papir iz bloka broj 3 i prestavit ću ga na pola. Sada sam uzela narandžasti papir i izreckala sam ga sa mojim reckavim makazama i sada ću da namažem lepak kao kocka kako ide ovaj papir i ukrivo, sada ću to da vidite, evo ga. Namazali smo narandžasti papir i sad ga lepimo na ovaj beli. Drugari, ja sada mažem prstiće belom temperom. Malo me golica ova četkica što mažem, ali je baš zabavno. Probajte i vi ovako da namažete prstiće i onda da ih stavite na papir. Evo ja sad mažem prstiće i namazat ću poslednji prstić i sada ih stavljam na papir i s drugom rukom pritisnem lepo kako bi lepo otisak ostao. Drugari, sada crtamo kao malo brdašce, jer će, drugari, ovo da budu miškići. Evo, sada obojte ovaj unutrašnji deo i probajte i vi ovako da uradite. Evo drugari, sada bojimo brdašce. Baš mi je zabavno bilo dok sam bojila ovo brdašce i probajte i vi obavezno. Evo, uskoro završavamo i pazite da vam se ova bela tempera ne spoji sa belim papirom. Drugari, ja sam sada uzela žutu temperu i možete koju god boju imati. Nacrtala sam ovom snetku šal. I sada uzela sam crnu boju i uzela sam moju tanku četkicu i nacrtat ću s miškićima oči i ustavi. Ako nemate tanku četkicu, možete da uzmete i crni flomaster. Evo sada mojim miškićima crtamo oči i nacrtat ćemo im 3 dugmića. I drugari, kako bi ovi moji smiškići bili lepši, ja ću da im nacrtam kapice. Evo crtamo i poslednju smiškiću kapicu i drugari, ovdje mi nešto nedostaje, to su gliteri. Uzet ćemo sada zlatne glitere i da ukrasimo ove moje smiškiće, odnosno da im ukrasimo kapicu i šalić. Sada ćemo malo da razremamo te glitere, jer šta je bez glitera crtaš. Drugari, nadam se da će ovi moji srebrni gliteri lijepo da se uklope na mom snijegu, da moj snijeg što više sija. Evo drugari, sada sam zaboravila da trebam da dodam snijeg. I evo, uzeli smo ove štapiće za uši, umočili smo u belu temperu, stavili smo ih po crtežu, a sada ću, drugari, da se potpišem. Drugari, kao što znate, moj YouTube kanal se zove Lara Bubamara i ja ću da zalepim jednu malu slatku simpatičnu bubamaricu. Drugari, ja dok sam pisala svoje ime, skoro sam zaboravila da s miškićima nismo nacrtali nos. Evo, nacrtali smo s miškićima nos i moj crtež je gotov.
Drugari, sada pravimo drugu čestitku. Uzeli smo papir iz bloka broj 3 i sada umačemo u žutu boju i mažemo nove rolne od toalet papira. Zapravo, drugari, u narandžastu. Treba lijepo da namažete ivice da ima debeli sloj. Evo, namazali smo i sada ćemo čvrsto na beli papir da pritisnemo i treba da stane ovako jedan krug. Sada uzimamo plavu boju i mažemo rolnu od toalet papira, plavu temperu i stavit ćemo isto debeli sloj. Pritisnut ćemo na papir. I evo, ispao nam je krug. I sada uzimamo još jednu rolnu toalet papira i mažemo je crvenom bojom. Ovo je za najmlađe drugare koji ne znaju da nacrtaju lijepo krug i zato bojimo površinu od rolne toalet papira i sada stisnut ćemo na papir i sada ćemo sve to lijepo da obojimo. Meni je bilo baš zabavno i drugari, probajte i vi ovako isto. Drugari, trudite se da ne pređete linije, znam da je to teško, ali vi se potrudite. Drugari, sada plavi krug bojimo plavom bojom. Evo, sada bojimo unutrašnjost kruga. Još malo. Evo, drugari, završili smo. Sada bojimo narandžasti krug narandžastom bojom. Evo, drugari, meni je baš zanimljivo i probajte i vi isto. Uskoro smo završili. Sada ćemo da nacrtamo jer su ovo ukrasi peteljkice. Evo, da ćemo ovu plavu još malo na gore. Ukrasnu traku sam uzela i sekla sam na mala 3 dela. Sada ću da uzmem ovu lijepak i da zalepim. Evo, drugari, sada lepimo drugu kuglu i samo još jedna. Drugari, sada mi s ovom ukrasnom trakom mnogo lepše izgledaju ukrasi. Sada ćemo da zalepimo narandžastu gliterastu mašnicu na ovaj ukras kako bi bili lepši. Na plavi ukras lepimo plavu gliterastu mašnicu. Evo. I sada na crveni ukras će da zalepimo gliterastu crvenu mašnicu. Ako nemate mašnice, možete da ih nacrtate sami. Sada ću da napišem svoje ime, Lara, i ponovo ću da zalepim onu malo simpatičnu bubamaricu. Dok sam pisala svoje ime, setila sam se da mi fala još glitera i zato ću ove srebrne glitere da stavim na moje ukrase i sa mojom čarobnom četkicom ću sve da razmažem. Razmažemo sada i crveni ukras. Ovo je prava novogodišnja čestitka. Ako su se svidjele ove čestitke, šaljite mi slike na moj Instagram profil Lara_Bubamara 1 i pišite mi koje vam se čestitke najviše svidjela od ove dve. Meni su obe prelepe. Drugari, očekujte još lepih čestitkica od mene. Drugari, ako se svidjeli video, obavezno ga lajkujte ili zapratite moj YouTube kanal Lara Bubamara. Mi se vidimo nekom drugom. Ćao, volim vas vaša Lara. Od ove dve.